Karlo, po zmagi proti Aluminiju nas čaka Bravo. Premagali smo drugo uvrščeno ekipo državnega prvenstva, prihaja 8. uvrščeni, nas čaka lažja naloga ali težja, ker vseeno moramo potrditi ta uspeh proti Aluminiju na današnji tekmi proti Bravo. Pa ne bih rekao da je lakša utakmica, sigurno da će biti jednako kvalitetan protivnik. Mi u svaku utakmicu ulazimo maksimalno, kao da je nebitno protivniku, daćemo sve od sebe i trudit ćemo se da uzmemo sva 3 boda. Z današnjim nasprotnikom imamo, Karlo, neporavnane račune, dvakrat so nam jo pošteno zagodli. Tule v Celju so že vodili z 2-0, pa smo na koncu mi izvlekli tisto točko. Na Žaku so prav tako povedli, mi smo se vrnili, toda spet so zadeli in nam odščipnili 2 točke oziroma sebi vzeli tisto eno. Odkje, Karlo, preti največja nevarnost iz vrst Brava? Pa baš zato što smo te obje utakmice odigrali nerješeno, to je dovoljni pokazatelj koliko je ozbiljan protivnik. Imaju svoje kvalitete koje smo mi analizirali, za koje znamo, za koje smo se pripremili, ali opet sve je na nama, ako damo sve od sebe, ako ćemo biti pravi i ako ćemo biti 100% u utakmici, mislim da neće biti problema i da 3 boda ostaju u Celju.